Pa hvala Miljane. Pa dobro, šta reći o današnjoj utakmici, ne znam odakle da počnem, gde bih završio. Prvo bih hteo da kažem da sam utakmica pre početka i u pripremni utakmice znali smo da ništa novo nećemo imati od Kopenhagena, nego ono što su mogli, što su pružili u Beogradu. I jednostavno sam rekao igračima da mislim da dosta toga negde smo bili od neke, da ne kažemo, naših navijača i zvezdarske javnosti negde malo i preželjeni, jer na kraju krajeva igrati sa pobednim prvakom Danske Kopenhagenom, jednom fantastičnom ekipom koja poslednjih 13 godina igra Evrokupove, još jednom sa izvanrednim trenerom Solbakenom. Jednostavno došli ovde da odigramo za nas, za naše navijače, za naše familije, za naše porodice i na kraju krajeva za našu Srbiju. Mislim da danas smo jako ponosni što smo sa Srbiji i mislim da bez obzira i prvu i drugu utakmicu videli ste sa nekim odlukama koje su bile, ali na kraju krajeva rekao sam igračima doslovce sledeće: nema veze, moramo da igramo, da li ćemo igrati 90 ili 120 minuta, ne znam, ali neko nas mora da pobedi. Ajde da vidimo kako će to da uradi, na koji način. Isto sam im rekao da jednostavno se to neće desiti. A rekao sam da ljudi planiraju, Bog odlučuje. Jednostavno verujem čvrsto u sile neke koje su božanske, koje sa druge strane ne znam da li mala mi je reč da kažem da bi čestitao mojim igračima na izvanrednoj jednoj, da kažem, utakmica kao utakmica je bila samo drugo poluvreme. Ove utakmice se igraju za prolaz, ne igraju se za lepotu. Opet smo bili u hendikepu, igrati sa igračima manjim na stadionu ovde u Kopenhagenu protiv ovakve ekipe kao što je Kopenhagen je jako teško. Ali vidite kako to u životu dođe. Na kraju krajeva ono što je najveći utisak bio, to je ta panenka mladog Vinda. I eto vidite na kraju krajeva kako se sve to obrne u životu. Tako da, ne znam što da kažem. Drago mi je, čestito bi prevashodno igračima na toj istrajnosti. Mislim da su dali poslednji datum snage. Sa druge strane, našim divnim navijačima koji su ispunili i bukvalno još jednom su pokazali sigurno da smo mogli da imamo više karata, sigurno bi napunili i celu njihovu arenu, ali očekujem ih u Young Boysu i u Bernu, odnosno protiv Young Boysa, i očekujem veliki priliv naših navijača, što dijaspore, što iz Srbije, i mislim da ćemo se dobro odmoriti posle ovako, da kažem, ludačke utakmice i da se spremimo za taj poslednji korak, za to živimo, za to radimo. Sad, da li ćemo uspeti ili nećemo, nije ni bitno. Iskreno da kažem, srećan sam zato što smo pobedili, da ne zvuči malo ovako prepotentno, ali sa druge strane i da nismo prošli, ne mogu drugo što da kažem, nego kapa dole mojim igračima i još jednom javno, ja ih mnogo volim i mnogo sam ponosan što sam njihov trener.